Dragi naši, dobro jutro. Danas je 7.8. Nekih pol 8, ja mislim već. Ako mi je išao, ali dobro. Mi je išao, dobro. To je ono kad smo radili. I to novi, pazi. Ono kaj smo najavljivali već više dana, idemo skupno na Rebro, na za Unino kulturu, što je doktorica poslala. Da. Urino kulturu sam napravila i u, mislim, onaj, ali ovo je za drugo, ovo je za bakteriju, ovo što sam imala, a ovo je redovita urino kultura za šta sam krv. Redovita krvna slika bila, jer sam u prvoj slučaju mislim urinu kulturu zbog noći svega. Tamo je pokazalo relativno u redu da je urinu urin, ali ovo moram na bakterijima nositi i to samo u bolnici radim. I ti malo prebrzo ideš, ja ti ne mogu. Evo, sad ću se valjda uspiti sporiti. I to je to, sad nosimo na Rebro prvi nisak nije uri, kako oni to vjeru. Srednjina. Eto da, sad mi kažemo kod smo mi danas planirali ići. Planiramo ići do Tekoma. Imamo nekih velikih problema sa EOTV-om i njihovim računima i nikako na zelenu granu. Ne znam, navodno se neka opomena, nekakav naši se nekakav neplaćeni račun, pa ćemo mi vidjeti o čemu se radi i šta. Zajebavaju zato što si ih napustio. A nek me zajebavaju. Pa sad. Ja ću uzeti to da je... Vuku iz svih strana da te natrag na vuku da dođeš s kuna. Ne, ne više. Ja da kad nešto kažem, tako je. Idemo do tamo, to ćemo riješiti. Onda smo predviđali da bi posjetili malo i baku, da vidimo što i kako, jer će... Baka radi zimnicu, baka danas... Da, zimnicu. Tak je rekla radi petnicu, i paradajs će obiti kad ne znam šta. Mislim da je šiva i kupit će malo sir i svašta nešto, to i mali se javi. Mali bi se opet nosio. Da. I tako da ovaj... Ali sad se već mora polako naviknuti to da dolazi druga beba, već ga učimo polako privikavati, da se neće stalno moć nositi, jer će brat ili seka biti i... U velikom fokusu. Biće ovoga, ona kolica što ste prije vidli, da. Nosit ćemo i na popravak, jedan put. Da. Evo, šta ćemo mi sa auto sedalicom dok mi nekim budemo putovali? Da ćemo morati imati dvije. Ne znam, ne znam. On još dok je mali mora imati auto. Dobro, ne znam, ne znam. Mislim da ćemo morati riskirati izleti barem dok oni izađe. A mislim da ti on sad i gotovo da bi on mogu već i neki me od nas dve sjediti prije. Jer on još par centimetara je gotovo. Mislim da... Za jaje da, ali za... Sad ne znam kak će kasnije za oko sedalice, jer sad ako nisu nešto postrožili da im već makar curica ono što je bila. Da. Kad smo putovali, ono je 4 godine i ona je bake u krilu. Odnosno sjedila je na stolici. Da. Pa mislim kada ne može sama sa... Da, da. Kad je dosta velika da se može zavezati na stolici. Da. Baš u svjetlosti u stolice. Onda da, ali sad vidjet ćemo. Da. Do tad ne bude nekakva nova pravila izmislena. Ma joj, oni ga stavili, znaš šta. A dobro, da jesu auto sjedalice, sigurno jesu, to bez daljega. Ali moraju biti, znam, da, ali recimo ovako kad ideš na izlet. Da. Ono. Ali ti u auto ne smiješ sjest bez auto sjedalice. Bojim se da nećemo moći nigdje taksijem putom. Mislim, moći ćemo dok on bude veći, dok bude mogo... Pa ima i ono, samo moraš da je sat vremena prije. Da. Joj da, on to, neko taksi ima. Da, sat vremena prije. Samo moraš već od prilike dužinu, mislim već veliku, koliko je djeti dugačka. Pa ne, kad kažeš koliko je stvarno, znaju oni koliko. Da. Pa,
Tako da, eto, mi idemo sad na Rebro. Eto, šta je drugo reći, vidjeli ste našu novu opremu. Izgleda ćemo je koristiti, jer meni se jučer čak i svidjela, bolje ne stara. Mučili smo se ovako onako, da će ta oprema biti odlična. Za prezentaciju je super. Pa da, ali možeš i nekad i ovako nositi. Mani. No, pa to je kao ovaj mali selfie štap. Znači. Pa slično, da. Samo što nije glava izvlačila, nego da. Samo nogice su. I tako. Pa sve u svemu je okej. Kako mi ti trebaš? Ne, malo bi neko mi dalo trebno. I tako, čekaj ljubav da napravim jednu slikicu za naš taj mail, ne? Moramo napraviti jedan taj mail. I to je to. E, sad kažem, mislim da je sad ovo što se tiče ovih sitnih. Sad će, ja mislim, od sutra prek sutra početi ili od kraja mjeseca ovo. U bolnici zapravo, ne u bolnicama. Mogli bi danas se spustiti do Kloviće. To bi mogli da. Da mi je vidi. Da se ja raspitam da oni kažu šta se treba napraviti. Da. Jer ova će me, iz burze će mi samo biti s vama tamo i neće više baviti. Ovako je bolje u Kloviće. Tamo je šantor 1, tamo je pravnik ili pravnica, ko će da je tamo skočiti i pitat ću baš šta treba napraviti. Sad, s obzirom da sam na burzi, da li se trebam k njima prijavljivati ili ne, kad iz burze i tak ne dobivam ništa. Ma ja ne znam zašto je to tako sve. Tak sve nešto i onda kažem, mladi bi trebali stvarati obitelj, mladi bi trebali ono. Ne treba, u Hrvatskoj ne možeš ti to drugo koji imaju dobro kapitala i to po ono, okej. Okay. Ja ne kažem, mi imamo sreće, pa možemo imati dvoje djece. Više, treće je veliko. Treće je jako veliko. Mislim da se treće ne bi mi pušti. Ne bi, mislim da bi tu. Ne, pa tu smo već. Blizu 40 godina i to... Pa ne to, blizu 40. Ne, da, ali to... Ali mislim što je žena starija, to ti je teže iznesti uz noću i sve li... Nije to baš... Ma nije to istina, dobro. Nije, dobro. To nije istina. To... A je, a drugačije ti... Zavisi... 20 godina zatrudniš, a drugačije ti... Ne, znam, ali ako ti... Za 40 godina ako ti nemaš... A dobro, sad više nisam prvorotka. Da, ali druga stvar je... Zavisi kako ti. Dobro, budemo te stavili na punjač, čekaj. Ovaj. A kak se zove? Ako ti. Radi, dobro. Evo ljudje, ti ispričamo se radi punjača. I to zavisi kako je tvoje tijelo, ako bi tvoje tijelo imalo snagu da to odradi. Pa to ti kažem. Znači, to ako nemaš nekih velikih problema i sve to ovisi, znaš. Pa dobro, da, to sam ti i rekla. Ali opet... Ma mislim da nemaš, ali dobro, nemaš. Pa ne, pa ne. Neću razmišljati o trećem, jer... Ne, općenito kažem. Općenito kažem, ne mislim sad ovako, nego općenito govorim. Da. Lakše je ženi rodit sa 20 godina, 25, nego sa 40. Mislim, to je svakako drugačije. Je, istina. Istina.
ćemo skrenuti. Mislim, rodit. A svako, kod rađanja je svako mak na prirode način nađat. Ali dobro, niko nije imao takvu prometnu nesreću. Može dobiti. Može. To što ide. Ali i sudovi bi trebali o tom zakonu malo više. Ako je on tebe nagazio, a je, ti si bila u jako lošem stanju, njega treba odmah locirati, njega treba odmah privesti, a ne da policija, da policija ništa ne. Oni su trebali njega naći i super ga okriti. Dobro, i oni sad smo na brijegu. Oni su njega trebali, a ne da oni to puste, da se odvjetnici, da se odvjetnici muče s tim. I to policija bez veze ide koji ova ispod naš, kaj nam je protiv šugavog bazena pozvala policiju. Ovi rizoli i ovi kotači na kolesima. Sada je da... Zbaviš? Ne, a ja samo čekam Boga da ona meni pozvoni na vratu. Onda će njoj pozvati policiju. Pa ćemo se razgovarati putem policije, znam da neće biti kraja, ali neko će valjda više popizdit. Tako je, Ivane, danas još ne vjerojatno je Bakuć. Da malo vidiš Baku? Da. Nećemo, ako sama ne bude tražno, nećemo preći. Sada ću pravi 3 dana radila, kuhala pekmeza za dobro. Da. Zimnica je radila, sad nek se dobro odmori, pa ćemo. Ne, istina. Ivane, dobro. Vidim se da će kraju šta će biti. Tako da. Čovjek više. Ivane, smiri se, ajde. Ivane, ajde da... Ako je... Šta je? Šta je? Šta je? Šta je? Kako su i ovi iz Čištočina išli i svi skupa. Mi uopće se nisam sjetila uzeti maramice, a pred nosom se stoje i bar jednu pelenu. A dobro, mogu mi. Ovo si mogla staviti u kolicima. A dobro, da. A da, ali dok mi se zatvara onda... A dobro, pa ja za jednu pelenu ne mreš treba. Dobro, da. Čak i sić. To je to, ne znam šta bi rekao. Taj bi čovjek rekao, o Bože, da bi lijepo kad nema duže. Tako lijepo kad nema, na tom redu. A? Da, ide sam, tetko. A nema guže zato što idemo rano. Mislim nešto oko 10, 11, 12 išli. Vidio bi kakva bi to pred garažom bila gužva. Ha. Ja istina. Joj, ne znam. Šta? Ko uđeš tamo u Lados? Ma znam, to znam. Dobro. Ovo je negdje 5 i nešto kad sam... Ha? Oko 10 do 6 je bilo kad sam dala mokraću, ne znam da li će. Ma valja će. To ne smije biti na vruće. Joj, meni, tako ti je to sve.
Čekaj malo. E, ja ću ova kolica baciti. Ja se neću ovo natazivati s njima. Treba koje tražiti modernija i jača. Osmo. Kolica za jednokratno. Moraš se gledati. Dobro se poslužila. Pa jesu, da. Ali malo pa mogu djete izvrniti. To je. A ne znam šta. No ništa, da to ona popraviti, gotovo. Da. Probaj da popraviti ako ide, ako ne, onda bi ga kolica kaže. Zato ja ti kažem, nemoj nikad biti grudba sa elektronikom. Nikada. Ja sam tu. Ja sam tu. Tako, da. Da, da, da. I to ti je to. Da je kuhače ga dao sam. I to sa tim grlom moraš. Isto. Ne znam kome to otiš beši. Beši neugodno kad to tako radiš. Nekome za stolom ne ide. Ma ne, nego sad mi se oslušio bilo. Znam. Ali inače ti to za stolom radiš. To je baš neugodnjak. Pa dobro, ne bi za stolom. Tražila bi čašu vodi da popijem i gotovo. Ma treba se javiti u gore u Binovačku. Nisam još dugo bila na obukama nosa. A znam kad će mi reći. Obično se pred jesen javljam. Sve u redu, ali morate obilno vlažiti nos jer zbog grijanja. I to, znači sa trebamo kupiti novi difuzer. Ona je otišla i to je. Isto sam ga platio. Bogu bogova. Još mu mećem destiliranu vodu. Ali sve jedno. Neki osvježivač zraka treba kupiti. To je. Tako prođe ta svadba i to. Onda ćemo ići šta da vidimo. Tako da ne. Ja moram ići riješiti taj minus na banci od 125 eura i gotovo. I to je to. Dobro, mi stižemo. Dobro, možemo ići. Mi stižemo na Rebro. Sad. Draga ide. Tu ćemo se tom zgradom pozdraviti. Jer unutra mislim da ne bi smijeli snimati. Mislim da je objekt pod nadzorom. Manje. To je jedin za policiju. Ama oni su mi jaki. Oni su mi danci jaki. Ja mislim jako najbolji. Aj. Ja nemaj mi samo sad otvori trampu, molim te. Boga mi. A zle ovo. Thank you.
Ajme. Pardon. Ne možeš stalno za svaku sitnicu urlati, smiri se, ajde. Ne, dobro, ribica. Ajde, smiri se, sve je dobro prošlo, ajde. Ajde. Moraš se naviknuti da mama ostaje u bolnici. Ja znam da bi se ti samo vozikao i to sve, meni je sve jasno. A sad ću i tako morat 2-3 dana iduće godine kad budem rađala, morat ostati 2-3 dana u bolnici. Ja ne znam kako će to onda s njim biti, dok skuži da me 2-3 dana doma neće biti. Mi ćemo raditi predstave. Da. Dobar dan. Pozvat ćemo ekipu građevince i jajmo. Da. I mumo gradilo. On se bezveze znaš. Gdje? Da. Samo da se čuje. Da. A ne, ali da on plače sa suzama, ja bih rekla boli ga nešto. Pa je on. A možda zubići opet, ali ne možeš ga ni svaki sat vremena mazati. Ma ne, ali to je, znaš šta ću ti ja reći. To je ono što sad tu djeca tako naviknuli. Zato kaže, zato je i rekla naša zbaka da mu se kupi plastika i da mu se neće uškrinuti. Jer to je štetno. Šta je? Možda je žedan, da vidim da probam. Ivane, jesi žedan? Nisi. Ajde, malo se odmori. Danas si se rano digao. Odmor, Ivane, nisi gladan. Ovdje da sad nosim to. Ivane, ajde smiri se. Ivane, ljuba, ajde. Nešto mali, dosadan si. A nemoj tako govori. Sa tim nošenjem, dok ti zapneš da nešto mora biti po tome. Čuj, beba, nemoj tako. Držim kolica. A znaš šta ću ti ja reći, sad si mi pomogla malo, jer idem onih zona i brijeh, pa će mi biti lakše. Šta ćeš? A šta bi da je doktorica zabranila nošenje težeg tereta od 2 kile? Šta bi onda? Ali ne, kad tvoja doktorica ništa ne kaže, šta ti smiješ, šta ti ne smiješ. Šta ti smiješ, šta ti ne smiješ. A dobro, sad je valjda još nije opasno, pa onda se može. Mislim da su ti prva 3 mjeseca najopasno. Ne znam. Da može doći do... Ne znam, nikad će to plati. Ne znam. Ne znam. Čekaj da samo kadar narita kako treba. To. I tako da. Joj, ne znam. Pa ćemo Miroplovićem. Pa ćemo do Tekoma. Pa ćemo malo do bake. E onda bi trebali primiti malo čišćenje kuće, ja malo da smontiram neke videe i to je to.
Jesi ti koga dobro? Jesam. I njoj Marici. Pa ćemo mi tu. O, deste teta hitna. Da. Podigliš na kuću metet. Teta hitna uvijek mi je bitna. Pa je kuću mjeta. Izađem malo ga. Prosto podrigušu. Da, da. E, ja bi podrigušu jela. Ja sam se baš zaželjela podrigušu. Koga? Pa salame. Tjera. Tjera. Da. Ja neću. Ti vjeti. Ja sam jedan pobogući. Ali dobro, svako ima drugačiji organizam. Ne možeš... Pogotovo ti trudnici misliš tako nešto. Na tej vrčini trebaš jest nešto lagano. Ful ja lagano. Nama je uvijek neki šesti mjesec upitan. Nije ono. Nama djeca samo iskaču kroz šesti. Ili se rodila u šestom. Ili smo začeli u šestom. Pa eto. Samo rakovi. E, nije lak. 19.3. ja mislim ono što... A, riba, uf. To djete će tako plašuje da obide to. To se sjetno drugi djete. To ti nešto najgore. Pa čekaj, ti si riba. Ja sam riba. A joj, da ti jesi tako plašljiva. Zašto to tak je? Ha, Bože moj. Šta je, sine? Jel bi se i mogo i tata malo nositi? Hehehehe. Jel, sine? Šta misliš? Sad će tata, sad će mama tata malo nositi. Aha. Sad će tata mama sine nositi, a mama nositi kolica. Oće. Može. Ja odmah otvaram video. Budemo, dok dođe vrijeme za to. A to je glupost. Ja kažem sad, u ovoj trudnoći, odmah ću mednik na vratu, nema posjeta. I manje će se nositi to drugo dijete i idemo svi u 7 sati spavati. Svi. I dijete jedan put kad mi tako narikteš, dijete će ići samo od sebe spavati. Ovo neće, ovo je... Ovo je za nas... Da, ali mu malac neće dati mira. Ne, i malac će ići spati, ako neće baki. I gotovo. Ali će imati 2 godine, pa može biti kod bake. I gotovo. Jer ovo je ubojstvo. Znači to, odite u svoje strane. I gotovo. I to će biti tako. Jedan po djetetu, kad djete na nešto privikneš, gotovo. To su činjenice. To ti možeš raditi što... Pa ne, pa znam, nego kažem... I nema više, čak sam si razmišljao, neću ni zvat ni da ga dođu vidjeti.
ni mog ujka, ni ujnu, ni nikoga. Neću ti više to dopuštati. Dobro, ali... Znam, ali, nema ali. Jer... Dobro, mi smo imali, ti, a onda ih odbaci. Ješam riba, pomogli si mi. Ali gle, mi smo imali puno kući gosti. Pa dobro, da. Sorry. Koliko je ljudi prošlo kroz našu kuću? Ja nisam imao odmora. Pa dođe ova susjeda, pa dođe ona susjeda koju nikad ne vidimo. Pa dođe ovaj, pa dođe ona, za šta? Pa za šta? Da ti budem istran, ja one susjede dole, šta grade kuću u pisarovini, nikad u životu nisam vidio. Nek se sad tek počeli pokazivat kad je mali došao. Dobro, sreće kantu sam vidio. Ovaj, njega sam vidio i prije. I prije, ali... Treba će se malo redukcija nekih stvari napraviti. Znači, odi gole, zlato, znači. To je to. Ne da sam ja protiv toga, ja jesam za to, ali nemaš svoje privatnosti više. Nemaš svoje privatnosti, stalno ti neko na vrati. Sad ću vam se pridržavati ono kako su rekli na trudničkom tečaju. Niko ne smije boraviti u kući, osim patronažne sestre i obitelj, i gotovo. A, vidi što. Ajde! Pušta nas, ajde vidi da nosimo i da vozimo kolica pa nas pušta. Ovaj. Moja mama neće dolaziti, zato jer je ova tvoja stokerka nju potjerala. I to sve, a drugi, kad izađemo u javnost, to je drugo. To je drugo, onda mogu svi gledati, jer će biti u javnosti. Šta je rekao policajac? I toga će se izličiti držati. Čekajmo probaj, aha, idemo tu. Ili sad ćemo to probati. I gotovo. Javnost je drugo, a kuća je druga. Što je rekla Romana? U kući ste uredili za obitelj, a ne za goste. I gotovo. Što je meni rekla časna Vitomira? To je rekla mami, ne meni. Kuća i tvoj dom je samo za tebe i tvoj svijet. A sve kaže gosta. I to uvijek imaš 5 kuna i u prvi rok kao s njim. Dobro, ali kad djeti su rodina i nešto staviš... To će se ići u McDonald's ili u kafić. Ivane, sreće, dobro. Šta sad opet zavijaš? Ivane, dosta. U prometu smo. Moram počestiti još. Ne može se. Još te ne bi svijela ovako nositi. Treba biti u kolicima čvrsto zavesan. Vidiš da i Dubravci nemaju nikoga da snimaju po stanu kad im neko dođe. Da su oni otišli, baki ili djedi ili nekome, pa su tamo snimali. Njima niko nije dolazio. Tako da ono. U našoj kući pretežito treba prevladavati mir. Radi djece koje dolaze. Djeca treba imati mir. Božidarevića ulica. Joj, možete. Tu dole.
pada. Ne, treba ovdje bliže, nije. Je, tvojim bliže, ali evo tu pored ovih kamiona, pa prva desno. Krene i onda još ovaj na lijevo. E, onda prva lijevo ili druga lijevo. Tu. Hvala vam puno, oprostite nas. Ma ništa. Uš, u kući pretežite mora vladat mi. I to će reći ovo i dole, isto stvar. To je sad napravila sa bazenom i nikad više. Nikad više. To je sad napravila s policijom i nikada više. A jedino i stari će čitati jezikovu ljuku. Ako ima problem sa živcima, nek ide na osamu i nek se ispuša. Gotovo, nema više. Mi imamo djeci i trebamo mir. A ne da, da meni nekakva maloljetnica zove policiju radi šugavog bazena. Nema više, to... Nije baš maloljetnica, ali... Ma, nema veze, za mene je maloljetnica. Kad se ona bude borila u životu sa bolesti, ne znam čime, onda nek mi se javi. Znači... I to će reći odvjetniku, nek izvoli nešto po tom pitanju napraviti, tako. A mislim da bi ja trebao uzeti privatnog odvjetnika. Za sebe. Jer ovaj je takav kakav je. Koga ne zna niko i da to. I lijepo mu odnijeti svoje papire i reći, imam obitelj, imam suprugu, imam dvoje djece, ja hoću mir u toj kući. Znači, ja nikoga ne provociram, ni maltretiram, nek sam povučen. Gledam sebi i svoju obitelj. A mala, ako ima nekakvih problema, nek mi kaže. I gotovo, neću sasvim. To što je napravila 5.8. koja je prosjetnića. Prvo, njezina mama je radila probleme, sad će ono nastaviti. Nećeš, nećeš. Nama ljubav treba mir. Dolazi nam još jedno dijete i mi se moramo ponašati kao roditelji. Moramo priskrbiti sve stvari što je potrebno i za jedno dijete i za drugo. Hoćemo mi sad i za Božu Darevićera do bake da ostavimo malca, pa da onda idemo do te koba. Jel ne znam, imam osjećaj da se A ne znam, ja sam mislila da sam sad s nama prošeće i da se za 4-5 vratimo kući. Da se sad prošeće s nama. Pa dobro, ali... Pa dobro. Dobro, možemo se vratiti i vidjeti šta je. Ali gdje mu je iza njega još malo? Pa dobro, tako možemo ići svi pojesti nešto i dalje. Pa da samo ti kažem. Tako da znam da se znaš orijentirati. Jer je 10 do 7 je, o? Znači 10 do 8, 10 do... 10 do 10, oko 10 sati bi mu trebalo biti. Pa dobro, okej, moj. Budemo sad napravili pauzu, ne znam. Onda ćemo uđeti od stare sve, pa možemo poslije onda otići na doma. Da nema smisla da se vraćamo. Da, dobro. Makar ne znam koliko je to pametno, sad ona fašira taj paradajz i to sve, ne znam koliko je sad pametno. Ili da te kom ostavimo sutra. Pa dobro, onda sutra. Zato. Jel nije pod... Ja sam zapravo izjebim ti od ovog nalaz, uzeti jebem ti nalaz. I ovaj, mislim da mi neće bez nalaza htjeti ništa raditi. Ljubo moja. Kad mi je bilo sad na pameti samo ovo. A ništa, onda idemo sad ovo. A ništa. A idemo vidjeti možda nešto uz... Samo da pitam šta je. Ako kaže trebamo nalaz da vidimo, a mislim da ne treba.
šta oni, to nije doktor. Da, šakav, ja sam pravnik. Ja, ali po čemu će ti let? Tako možeš svaki dan doći da se trudim. Ali dobro. Eto, ljudi. Ne, samo da, zapravo ja samo danas idem da pitam šta trebam napraviti. Da li trebam na burzi nešto napraviti ili kod njih? Pa dobro, se... da. Ovo trebalo bi malo spustiti u kolice. Evo ti je vas. E, onda je još bolje. Čekaj da idemo do hlade. Aha, to je bilo nervozan. Ajde. Kada ćete da ga spuštam, već se... A, onda ćete se baš i da inak probuditi. Ej, jebaj, zakaj si tako prosto? A kao veliki si katolik. Ja te držim kolica. Polako, ljube. Pa imaš vremena. A neće potres. Neće potres u Koprivi. Stigneš. Uz mene sve stigneš. Znaš da ja, kad uđem negdje, da imam svugdje prednost. Mir, dobro. Možda nešto loše sami. Možemo? Sve je okej, ljube, ajde. To je u najboljem redu, nemoj tako. To je u najboljem redu. Ja moram nešto na mobitel pogledat. Imam tamo, ne znam zašto sam to snimala. Koje? Ma ovaj dokument, aha, da ga, kak je bio na stolu da mi se nije zalio kavom. Pa, da si idem. Budem ja danas to sve i skener složio i sve. Imam dokument od ovoga prijave. Evo ga na zavodu. Ljudi, mi se vidimo u idućem videu koji ćemo zatvarati, a do tada lijep pozdrav. Mi smo pred HDZ-om Kovićeva. Evo ljudi, tu smo gotovi. Riješili smo, znači, da, ja sam zaboravila da 30 dana tek dok se dijete rodi, pa 30 dana imam pravo se prijaviti, odjaviti iz burze i prijaviti, znači prije rođenja djeteta ništa. Čekaj, što moj izgleda? Šta? Ne. Eto, ljudi, čuli ste sve? Da, to je mi to. Mi ćemo pomalo... Zatvarati naše druženje. Zatvaramo druženje, sutra idemo, mislim da sam sad sve obavila što trebamo po domovima zdravlja, ovo što trebamo, a zapravo čekam nalaz da bude gotovo od ovog, od ove pretrage što sam nosila na laboratorij na Rebro. Jer dobijem nalaz, onda ćemo polako otići. A ne, to polako obavljam pretrage, skupljam nalaze za doktora.
Da. I onda ćemo kad skupim sve nalaze otići na Sveti Duh, a trebali bi, tokom ovog tjedna, da bi već trebala, ako se svaka mjesec dana ide na kontrolu na početku, onda bi trebala već sad skupiti. A zapravo prvu kontrolu sam imala sad kod doktorice svoje. To se valjda računa kao kontrola prva. Da. Istina, istina. Samo da znaš, ja sam pustio ponovo komentare, da vidim kako će se ovi naši ponašati prema nama. Oni određeni samo, nisu svi bili. Ne, sad ćemo vidjeti. Kažem, sad nisu uvijek svi bili negativni, bilo je određenih ljudi. Ja to mogu, da je to ovaj zemlji što čisto. A, vidiš da je. I to je to, sad da. Ćemo... Dragi naši, mi ćemo vas moliti sve. Ja ću vam propisati uputu. Znači koje ćemo se mora držati. Ako imate neke nepravilnosti koje mi griješimo konstantno, prihvaćamo sve, ali uz uvijek da to malo ljepše na kanalu izgleda. Zašto? Zato jer bi sebe mogli dovesti u neprilike. I sebe i nas. I nas, a to nam stvarno ne treba. Možete nam biti podrška, možete nam pomagati u nekim stvarima, možete nam, mogu nam se svi javljati, ali uz kulturu. Mi smo jedan pozitivan kanal i sve, radimo sve što je u našoj moći. Znači i da dijete ne trpi i da ne vidi da mi imamo nekakvih problema ili nešto, sve se to da odraditi kao normalno pametno biti. Uglavnom, evo, mi smo sad ovo riješili. Šta smo trebali, znači to je to. Znači ja sam do 3. mjeseca iduće godine prijavljena na burzu. I onda se sad 19.3. odnosno sa računamo tamo negdje 25.3. ajmo reći. Jel treba se oporaviti, treba sve proći to. 25.3. ajmo reći, odjavljujem sa burze i prijavljujem tu na Lovićevu na zdravstveno. Ja. Samo kad ti sad jedan veliki plus, više ne moraš voditi brigu oko zdravstveno. Da. To ti je, to vodim brigu. Ne, nego oni vode se onda... Ne, ono da ti ne odkače zdravstveno, osiguranja ili... To znam, to da. A i sad kad se udaš, to. Da. Eto, dragi naši, mi se tu polako odjavljujemo. Da ćemo se tu popresiti. Vidiš, ove rolete gore kaj vidiš, to se otvara mobitelom. Imaš aplikaciju i sve vidiš na mobitelu. Kota ti je vlažna stana, kad je mašina bila palina su. Jeste. O, dobro ne buče, ja. Onda se polako odjavljujem. A do sljedećeg videa, šerajte, lajkajte. Komentirajte ponovno. Ali, rekao sam, uz posebne uvjete. Da. Jer stvarno želimo se pokazati u najboljem svijetlu i to jeste tako je kako je. Ja sam supruzi velika podrška, naravno moja supruga nema nikoga od svoje obitelje koja bi to bila. Eto i njedina draga sestrična je pokazala status prema njoj kakva može biti, mjesto da je pokucala na vrata i pitala šta je, ona je nama izazvala policiju.
Znači, nam... Dobro, to smo sad jučer riješili. Jesmo, riješili smo, ali moramo to ponavljati, jer mora nekome to sjesti u uho i to malo, da malo stvari primire. Ona je u svom dijelu kuće, mi smo u svom. Tako da, evo, žao mi je to kaj se dešava, dešava se, ali eto, ne želimo izazivati rat, ali eto, to je tako, to je bezobraznost, to je oholost, to je oholost i to je sve, tako da, eto, a do tada, evo, tu ćemo zatvorit ćemo za pješačkog prijelaza, i trenutno tu ne moramo proći. Odi za mene. Dobro, idem. Ne, tebi. Ajde, tako. Eto, ljude, ti do sada toliko od obitelji. Od obitelji, uskoro četvero člana obitelji, obitelji Nikita, eto, tako da znate, i supruga će biti obitelj Nikita, tako da, eto. Sad ćemo malo jače snimati, jer eto, da pokažemo svoje umijeće i djela, da nismo i mi u nekim stvarima zaostali, kad mogu svi snimati, možemo i mi, kad mogu svi snimati gluposti, snimat ćemo i mi. Tako da, ono, jednostavno, želim to tako napraviti, to će tako i biti. Tako da, eto, i uz, čekaj, kad je Sveti Josip, jel to vidim? Nije, to je utjedno. Ali je Sveti, pa dobro, svetkovine, ali mislim da je normalni radni dan. Nije ovoga... Ili jes? Ne, to je međunarodni praznik rada. A ne, to je prvi peti. To je prvi peti međunarodni praznik rada. Zato što ćemo mi probati nešto sa balon centrom riješiti. I da... To da, da, vidjet ćemo kad će... Ako termin je 19. Ako ne dobijemo opet... Ako doktor opet ne odluče da je nada kasnije. Moramo prvo vidjeti što će doktor reći. Nije, ali mene ti izveza vodenjak. Reci vodenjak. Sad može biti sve u redu i može vodenjak na vrijeme kupnuti gotovo. Da. Je mene, da, mene vam je u prvoj trudnoći vodenjak. Zveza nije mi htio nikako puknuti i onda sam morala... Onda mi je doktor odvukao i tako je završilo. Ja sam umjesto 22. prodala 30. A čuj. Tako je kako. Valjda će ova trudnoća biti bolja. I valjda će na vrijeme. I će... Bog, bog. Ali mislim da će to biti... Možda ovako budu i da termin zvali u bolnicu. Mislim da će oni opet, ako bude sve u redu, možda ići na inducirani porod. Da će pod pomognuti. Možda su zato prošli put i tako više. Da. Jesu vidjeli sve moje dokumente? Da, nosila sam. I vidjeli su im za mjeseci i sve. I zato su išli na tako. Da je odvukao termin do... Ali nije trebao zato odvući termin. I tako sam rodila od pomognuto. Mislim, taj inducirani porod je bio prirodni plus inducirani. Da. Mislim da sa tim vodenjakom da će na vrijeme
Da, eto ljudi ti dragi, to je to. Mi se toga odjavljamo. Komentirajte naše videe, lajkajte, šerajte i molit ću vas ono što vas uvijek molimo. Sve se može reći u lijepim riječima, bez provokacije, bez ružnih riječi, bez provociranja na našem kanalu. Tako da to više tolerirati nećemo, morat ćemo to prijaviti, zaustavljeni na društvenim mrežama. Tako je kako je, jer ja ne mislim se više s vama boriti. Tako da od sada, za vijeke vjekova, amen. Po Bogu, nek vas Bog blagoslovi i lijepo ću vas moliti srca i u ime obitelji Eko obitelj. Jer stvarno sad ću ja malo se dati više, tako da, eto, ne da se prijetim, ne želim se prijetiti, ali ako svim drugim možete, svi drugi ljudi dobivaju nekakve lijepe komentare, savjete ili neke preporuke ili nešto u redu, ali, znate, nema govore riječi kao retardirana, ti ne zaslužeš svoje dijete ili tipa onog Gordana, prestani se derati, djete, budi ovo, sve je pod kontrolom, to je da vam ja garantiram. Možda je Gordana nekim stvarima, sa vaše strane se to u kameri vidi da je možda malo agresivnije, ali nije. Bogica je super žena, cura, kako god vi nju smatrate, sve je to super, tako da, eto. Ja vas molim, ako bude bila potrebe, još će doći jedna osoba koja će pratiti naš kanal. Tako, eto, sad pa vi razmišljajte. Imaće pristup našem kanalu, pa to će biti tako. A do tada, lijep pozdrav, držite se i vidimo. Tako je.